Ćao svima, ćao posle dužeg vremena. Nije me neko vreme bilo ovde na YouTube-u, mada bilo sam inkognito, gledala sam neke videe. A šta je razlog tome? Jeste jedan lep razlog, napokon sam trudna. Brzo sam shvatila zašto se to zove drugo stanje, nije bilo ni do čega, nisam mogla ni da čitam, ni da pletem, ni da gledam televiziju, ništa. I proletele su ova prva 3 meseca, zaista. I eto, ne bi mnogo sad da pričam o tome, ostala sam trudna posle 5 godina svega i svačega, tako da želim to sve da zaboravim i da krenemo dalje. I sa tim isto tako ovaj video ću vam reći šta čitam trenutno, a sledeći će biti o tome šta sam sve pročitala u prošle godini ove 2 meseca, a da nisam snimila, i to će sve biti jedan video da to završimo i da onda krenemo dalje. Neke knjige ste već videli u prethodnim videima kao nove, pa da krenemo redom. Prva je Vuk Karadžić, Srpske narodne pripovetke. Ovo je nešto što stvarno uživam dok čitam, a i bivam zbunjena i iznenađena istovremeno. Evo dokle sam stigla, znači polovina, prešla sam polovinu. Evo kako izgleda unutra, sve je ćirilicom pisano, tvrdi je povest što je sjajno. I kad završim knjigu, verovatno ću vam napraviti posebnu recenziju, zato što sam oduševljena nekim pripovetkama, a nekima sam šokirana, nekima zbunjena. Ima ih raznih, ima ih po jeziku se vidi da su iz različitih delova Balkana. Tako da šteta što ne postoji neka naznaka odakle su. Na početku postoji jedan predgovor, na kraju postoji i jedna hronologija Vukovog života, tako da to je ovako interesantno, i u tom predgovoru objašnjava kako je na njega uticao gospodin Grim, ali u suštini ne objašnjava ono što je mene uvek najviše interesovalo kad sam u školi ovo učila, kako je Vuk to sakupljao, je li to njemu neko slao ili on išao naokolo i tražio i zapisivao, to mi nikad nije bilo kristalno jasno. Sljedeća knjiga koju čitam je Zabole me. Ova knjiga je dosta poznata. Počela sam da zabeležavam ovde neke misli. Kupila sam je pre nekoliko meseci, neka noć knjige je bila u pitanju, i počela sam da je čitam i nije mi legla. Međutim, sad u ovom nekom periodu uspela sam da se i razbolim i da imam temperaturu i svašta nešto, i onda sam uzela ponovo da je čitam i onda mi je onako legla. Mada nisam, znači vrlo malo sam pročitala, vidjet ćemo kako će ići do kraja. Mislim da je ovo jedna od onih knjiga za koju morate da budete spremni da je čitate. Možda vam neće prijati u svakom trenutku. Ja mislim možda baš kad ste neraspoloženi da možda ovo treba čitati. Dalje tu je uvek prisutna Andrićeve priče. Ovo mi ide relativno sporo. Evo, baš sam malo pročitala za sad, ali nije mi to problem. Ovo je knjiga koja stoji blizu kauča i dohvati mi s vremena na vreme. Priče nisu, barem meni, nisu ove priče nešto što mogu da pročitam 5 odjednom. Pročitam jednu i ostavim je, nekako takav utisak ima. Sljedeće što čitam jeste Zoran Petrović, Praznik zveri, 3. knjiga, Nezvani gost. Stigla sam negde do polovine. Pročitala sam 2. i 1. knjigu. 2. knjiga je Grehove nijanse, 1. je Žeteoci. I moram reći da, pošto je ovo 3. knjiga, ponovo se bavi vampirima i nasiljem, pošto sam u drugom stanju, to mi možda i nije odgovaralo, pa sam mnoge stvari i preskočila.
Tako da imam želju da skoknem odmah na kraj knjige da vidim šta će se desiti. Žao mi je što u ovoj knjizi autor nije iskoristio da nam više objasni snage dobra kao što su Mesečeva deca i ljudi koji vole prirodu, nego nam je cijelo vreme objašnjavao šta rade vampiri koje gadosti. Druge dve knjige koje isto stoje tu negdje i koje prelistavam sve na vreme su Istorija sveta, to je izdanje Laguninog vodiča. To inače nije knjiga koja se čita od korice do korice, nego ako želite neku oblast da čisto ponovite, to je tu. Mislim, to nije, kažem, ako želite da saznate više o Egiptu, ovo nije prava knjiga, nego uzmite knjigu o Egiptu. Znači, ona je relativno tanka za istoriju celokupnog sveta, više onako za neko podsjećanje i pojašnjenje. I druga knjiga je Nenad Gajić, Slovenska mitologija. Ova knjiga je, mislim, meni draga, super što su stavili to debele korice, lepa ilustracija na naslovnoj strani. Međutim, zbunjena sam, ona ima sad na svakoj strani po neku ilustraciju, ali zbunjena sam, na primjer, šta je ovo, mislim, lično nešto što neću pomenuti. Moram da vam nađem još jednu sliku koja me izuzetno zbunila. Da, znači, šta je ovo, ko je ovo biće, šta se ovdje dešava? Ne znam. A inače, tu je priča o hrišćanstvu i staroj veri. Znači, ovo je stavljeno u tekst o hrišćanstvu i staroj veri. Moram još nešto da vam nađem. Mislim, verovatno ima i dobrih primjera, ali ono što mislim u stvari jeste da je on sakupio, sve su ovo naši domaći autori i sad on je to sakupio što su mu dali i valjda rasporedio onako čisto da popuni, da bi knjiga bila što deblja. Evo sad ne mogu da nađem, baš kad treba. Trebalo da okrenem prema vama i da prelistavam. Znači, Vesna koja je obožavana boginja, boginja dobra, proleća, leta, hrane, plodnosti i tako dalje, nosi tangi. Mislim, čini mi se da su sve slike nevezane za ono što pričaju. To mi je baš se smetalo. Ako si baš hteo da popuniš, mogao si manju knjigu da izdaš, da bude sveščica koja je. Mislim, ne postoji mnogo toga što ima da se kaže o slovenskoj mitologiji, verujem. Mislim, ne postoji mnogo ni zapisa i svega. I tako. Počela sam preko Bookmate da čitam Bukiran od Nebojše Jojića. Možda ga znate na Radio Laguni, on divno priča o svojim putovanjima, inače ima i turističku agenciju, a možete naći to i na Mixcloudu, potražite Bukirano kao B-U-U Kirano. I mislim da će vam se dopasti, meni se strašno sviđa kako on priča. I videla sam u Laguni da je izdao knjigu, što je super, a našla sam je vrlo brzo i na Bookmate-u i tu sam počela da čitam. Ali sam shvatila da imam dosta knjiga ovdje za čitanje i da prosto mi se ne isplati da dajem 800 dinara mesečno, a da pročitam samo jednu ili pola knjige, tako da sam otkazala za sad pretplatu, pa ću uplatiti ponovo kad budem spremna. Pardon. I počela sam da čitam preko Bookmate-a Alešu Fundusu Mirjane Đurđević, zapisano mi je ovde, ali sam odustala, znači nije mi se dopalo. Prvo, ja ne volim pozorište, a drugo, mnogo psovki, mnogo ružnih reči. Baš mi je onako bilo preterano. Nije da ja sad ne psujem i da sam alergična na to, ali ovo je baš bilo previše, čak da li je dobila neku nagradu za ovu knjigu ili šta već. Eto tako, ljudi. Vidimo se uskoro, to je sigurno. Pripremit ću sve knjige koje sam čitala, a nisam spremila. A vi pišite šta ima novo kod vas. Ćao!